Gospodine Lazaroviću, ne bi da predimenzioniram sad ovaj meč. Nije vam prvi ovakvo karaktera. Ne bih rekao da spustimo loptu, ali da ih dobijemo. U onom smislu da to nije biti ili ne biti, ali će što se prestiža tiče i nekih poruka fudbalskoj Srbiji biti veoma značajno. Da, bit će utakmica sigurno, što kažu, derbi pravi. Samo stanje na tabeli to govori. Ovako i medijski verovatno ispraćen jako dobro, očekujemo veliki broj gledalaca. Ja se nadam da ćemo mi biti spremni, da ćemo biti na nekom našem nivou, da pružimo neki naš maksimum koji je u ovom trenutku jako bitan po svim aspektima, znači da pokažemo da smo zasluženo bili veliki deo, da ne kažem najveći deo prvenstva na prvoj poziciji. I da ovi momci pokažu celoj fudbalskoj Srbiji da zaslužuju taj viši rang. Ja sam razgovarao sa nekoliko vaših igrača i ono što kao neko ko je ovakve mnoge utakmice čekao i dočekao, rekao bih da su, što se kaže, potpuno jasni u glavi, spremni, znaju šta ih čeka. Pa znaju sigurno, to su sve pametni momci, pravi profesionalci, znači ja od početka pričam da oni rade zaista odlično, da se dobro ponašaju, da nisu slučajno tu gde jesu. Znaju i oni značaj ove utakmice. Svesni smo svi da opet ova utakmica s druge strane neće sigurno da odluči prvaka, jer ima još 7 kola do kraja, da uvek može da se desi neki kiks i naš i protivnika. Ali, kažem, sigurno u nekom tom psihološkom smislu, u smislu nečega da pokažeš da si najbolji, da bi nam sigurno značila pobjeda kao i domaćinu, znači koga izuzetno cenimo, poštujemo, znamo i dobro, znamo i oni nas. Dobro smo se, onako što kažem, analizirali tokom prvenstva. Maksimalan respekt prema ekipi Dubočice i svemu što oni što rade, ali kažem, mi imamo neki naš cilj, naš rad i ono u što verujemo i nadam se da će to da bude dovoljno za dobar rezultat. Oni nisu, za razliku od vas i vaše ekipe, ništa prepuštali slučaju. U ovoj prethodnoj utakmici su im neki igrači pauzirali, vi ste ovde morali da igrate na prste, tako kažem, da ne dobiju vaši igrači žute kartone, s obzirom na to da ih je mnogo bilo. Dobili ste meč ubedljivo, ali ste izgubili Đurovića, Bože Mančić, čekamo se priključi i njega nema, što može bude neki faktor, ali nadam se ne faktor X. Jeste, nažalost, igramo bez dva jako bitne igrača nama, znači bez kapitena, koji je sigurno najbolji bek u ligi, a da ne kažem i više od toga, samo njegov prisustvo koliko znači, i Đurovića koji je ovog proleća naš onako neproduktivni igrač. Oko koga se sve to i vrti, neke naše zamisli i njegov sam učinak, najkonkretniji naš igrač pred golom protivnika. Nažalost, eto, bez njih smo, ali nadam se da će svi ostali momci da odgovore svim izazovima koji su pred njima. U Pirotu je stvorena već i miriše mi, da tako kažem, na neke ranije atmosfere kada je Radnički igrao te velike odlučujuće utakmice. Može se dogodi da i navijački autobus krene. Tu rukovodstvo već preduzimaju određena mera, imaće ti neke goste, koliko sam razumeo, sutra na treningu, ali sve to je jako bitno, jer toga do sada nije bilo. Ako ne, onda će se i po tome ovo razlikovati. Pa jasno, nama svaki vid podrške znači sigurno, znači opet ovi momci kad vide i na tribinama veći broj ljudi, imaju veći motiv, i još ako čuju neki aplauz pored toga, to je ovako još više. Pogotovo što kažem, ide god igramo, uglavnom je to više publike nego u Pirotu, nažalost. I naravno, to je publika koja podržava svoj tim. Mi smo onako svako svoje strane, tako je, malo hendikepirani, ali mislim da se polako i vraćaju, ili se to meni možda tako čini, ali se nadam da će bar u ovoj utakmici da dosta dođe Piroćanac ili ljudi koji navijaju za Radnički da budu podrška ovim momcima, jer sigurno će tribine biti pune. Moja životna poruka kada je fudbal u pitanju je da uvek pobeđuje fudbal. Nadam se da će i ovoga puta biti tako, da će do kraja prvenstva biti tako i da ćemo se nekako osloboditi do sadašnjih priča o mnogo čemu.
Pa jeste, znate kako, pričali smo milion puta, ja sam rekao, znači, niti komentarišem, niti to želim, zato što na nešto na što ne mogu da utičem. Znači, ono što je do nas, mi ćemo da radimo, da probamo da se sportski izborimo za neki rezultat, kao i do sad, da igramo fudbal, tako je, da budemo na nekom našem optimumu, što kažu igara, i onda nadam se da će i taj rezultat da dođe. Kažem, ove stvari neke stvarno na koje ne možemo da utičemo, niti želim, niti mogu da trošim energiju na to. Ja se samo radim da će sve da bude u duhu onako sportskog i fair playa, ne ova utakmica, nego svaka do kraja, i da ćemo svi imati neki ravnopravan položaj na terenu. Neka bude tako, srećno. Hvala.